upalite zvonce i ostavite novom klipu 60 lajkova da otkrijemo šta se dešava u ovoj sobi. Veliki pozdrav svima i dobrodošli na kanal Kiki Gang. Ljudi, kao što ste vidjeli u jučerašnjem klipu, znači ljudi, ako ga niste još lajkali, imat ćete ovdje gore da odete da lajkujete klip, imat ćete link u opisu dole da ga lajkujete i da se subscribe-ujete, tako da ljudi, obećao sam jučer, ako skupi do 55 lajkova, da ćemo da snimamo, da li vidimo da li je nešto u mojoj sobi. Pošto ne znam da li smo skupili 25 lajkova, ne znam da li smo skupili 55 lajkova, tako da sam odlučio da snimim ovo, nema veze što nismo skupili, ili možda smo skupili 55 lajkova. Tako da ljudi, pripremljeno je sve, znači vidjeli sve u prošlom videu, šta se dešava i šta sam ispričao. Zato sam mislio da uradim ono što je Ultras Place uradio, to jeste da uzmemo čašu, uzmemo so, pošto ja nema sirća, vidio sam da može i bez sirćeta. Tako da ljudi, sad ćemo da napravimo tu smjesu što je ovo napravio i vi lajkujte. Ok ljudi, kao što vidite, ovdje je voda, ovdje je so i sad ćemo tu so da stavimo u ovu ovdje vodu, pošto sam vam rekao da to možete da uradite ako želite da vidite da li je vama nešto u sobi, tako da jeste, voda nije skroz puna, zato što za ovo ne treba bude skroz puna voda ako nemate sirčeta, tako da obična so, čujete da je nešto ima unutra, tako da ljudi, to sada idemo da stavimo to čašu kod prozora. Ok ljudi, sad ćemo da stavimo ovu čašu na prozor, kao što vidite, tu ćemo da stavimo i tu ćemo da držimo 24 sata ovu čašu. Znači imam neki paravan, kao što vidite, imam neki paravan, stavit ću preko prozora i neću da diram bukvalno čašu sve do sutra, tako da ljudi, da vidimo koliko sati kad smo stavili čašu, stavili smo u 15.40, znači sutra 15.40 odličem ovu zastavu, otvaram ovu. I vidjet ćemo ako je čaša crvena, znači da se nalazi nešto ovdje. Ako čaša ostane ista ili ako čaša bude zelena, ja mislim tako da nema ništa u sobi, znači da smo slobodno, znači da je nešto drugo tu. Stavimo ovaj ogrtač i na prozor i vidjet ćemo šta će da se desi za 24 sata. Ljudi, kao što vidite, ogrtač je stavljen, tako da čaša je ovdje, kao što vidite, unutra se vidi so, da je unutra je voda, sirće nemamo, ali nema veze, znači može da vrati i bez sirćeta, tako da ljudi, ovo je lajkujte ovaj video, ako još niste subscribe na kanal, tako da ljudi, sad ćemo da stavimo ovu čašu ovdje i da vidimo šta će da se desi za 24 sata, znači tu je čaša, kao što vidite, znači da se dobro vidi, fokus, znači tu je čaša kao što vidite i čaša će biti sutra do 15.40 ovdje, tako da ljudi, obavezno vi lajkujte video, subscribe se na kanal i to je to. Tako da ljudi, čaša je tu, znači sada je minutno 15.43, znači sutra u 15.43 odrećemo zastavu i da vidim zastavu, opet rekao sam zastavu, otkrivamo ovo i da vidimo šta će da se desi za 24 sata. Da li ima nešto u mojoj sobi, da li nema, to ćemo da sastavimo za 24 časa. Ok ljudi, dobro jutro. Bukvalno sam se probudio sad trenutno, znači danas je drugi dan od kad smo stavili gore čašu, tako da ljudi, znači da provjerimo koliko sati, tako da sad je 12.15, vidite da je 10.10.2012. 12.16 je trenut, znači bukvalno sam stavili jučer čašu, ja mislim oko 15.30, ne znam, prveću poslije na snimcima, tako da ljudi, ništa, ja idem sada da ustanem, da se umijem, da se obučem i vidimo se za par sati. Ok ljudi, znači došao sam, znači trenutno sada, prošlo je oko nekih, ne znam nija, 2-3 sat, znači ljudi, znači koliko sam ushajpan da vidimo šta se dešava u ovoj čaši, šta se desilo preko noći, preko dan, znači vidite da sam jučer tako postavio paravan i nisam više ništa dirao, znači bukvalno, evo kao što vidite, nikako nije niti dirao niti išta, tako ljudi, možete da premotate naprijed da vidite da je ovako bila jučer paravan, tako da ljudi, stavili smo čašu tačno u 15.40, a sada je
15:39, svega jedna minuta još i idemo da vidimo šta se nalazi u čaši, tako da ljudi, ja sam toliko usajpan i stvarno, znači, ne znam, znači, ako se nešto dešava u mojoj sobi, mi će biti dobro. Tako da ljudi, obavezno ostavite like, subscribeujte se na kanal. Znači, trenutno je 15:40, tako da ljudi, idemo da vidimo šta se nalazi u ovoj čaši, a vi mi poželite sreću. Ok ljudi, znači tu je čaša iz zavise, kao što vidite mogu da je napipam, tako da sad ćemo da zagrnemo zastavu, znači bukvalno i idemo da vidimo šta se nalazi ovdje. Tako da ljudi, evo ga, napićemo i... What the fuck? Znači, ovo ćemo da stavimo tamo na stol gdje smo bili pravili ovu smjesu, tako da ljudi, obavezno lajkujte video. Ljudi, čaša je znači ovdje, kao što ste vidjeli, da je nekakva boja, ne znam nija kakva je. Ljudi, znači, sad ćemo da upalimo svjetlo. Kao što vidite, unutra je nešto crno kao biber. Kao neka, kao biber, kao zemlja, ne znam nija šta. I nešto je smeđe, znači bukvalno je nešto smeđe, znači nemam pojma šta je ovo, tako da ljudi, ako znate napišite dole u komentari i ako ste došli do ovog dijela, napišite dole hashtag srećno Kiki Gang. O, ne vjerujem. Znači bukvalno ne znam šta je ovo i ne znam, tako da ljudi idemo da googlamo i da vidimo šta se dešava i šta znači ovo što sam ja dobio. Ok ljudi, bio sam na internetu i bukvalno sam sada, tražio sam bukvalno. Brown boja znači da je nešto ovdje, ali ne piše šta. Tako da ljudi, mi ćemo morati sami da otkrijemo šta se dešava u ova moja 4 zida. Tako da ljudi, ako želite da otkrijemo šta se dešava u mojoj sobi, lajkujte ovaj video. Tako da ljudi, ja se nadam da se vi... uživali u ovom klipu, ja bome nisam. Hvala vam puno što ste dogledali do kraja, tako da ljudi, mi se vidimo u sljedećem klipu kada budemo, znači kada budemo gledali šta se dešava u mojoj sobi, tako da mi se vidimo naravno klipu, tada ostavite subscribe, palite zvonce i to je to. Ćao.